Ovo je naša priča o Ljubici Ognjenović, mladoj svetskoj liderki, s obzirom na to da je ona u julu bila jedna od učesnica samita svetskih liderki u Čikagu. Bila je jedina predstavnica Balkana, Ljubicu Ognjenović, mladu Staropazovčanku koja je završila osnovnu školu Simeona Ranicki, poznajemo i kao uspešnu recitatorku, ali i kao uspešnu učenicu đaka generacije u ovoj školi. I ovo jeste prilika da malo više vremena na programu radio televizije Stara Pazova posvetimo upravo njoj. Ljubice, dobrodošla u ovu emisiju i naravno moram odmah na početku da te pitam kakvi su utisci nakon povratka iz Čikaga, da li još uvek sad nakon ove 2-3 nedelje od kako si se vratila, sabiraš utiske i još uvek si pod utiskom boravka u Americi? Definitivno sam još uvek pod utiskom Amerike. Ovo je bilo stvarno jedno neverovatno iskustvo koje mi je proširilo vidike i imala sam tu čast i priliku da upoznam ljude iz mnogo različitih kultura, što mi je pokazalo i kakvi smo mi i šta možemo bolje. Ti si naravno otišla tamo ne slučajno. Otišla si nakon što si bila izabrana u konkurenciji oko 250 kandidatkinja koje su upisale nekoliko eseja na nekoliko tema, pa vratit ćemo se naravno tim temama i esejima koje si obrađivala, a pre toga samo da pozdravimo i tvoju profesorku Srdnu Subanović koja je također bila u Americi, u Čikagu sa tobom kao tvoja mentorka. Srdna, kakvi su vaši prvi utisci? Naši utisci, ja mislim da još uvek sabiramo utiske. Sigurno da je jedno veliko iskustvo kako za nju, tako i za mene kao mentora, gde smo se, kao što je i rekla Ljubica, susreli sa velikim brojem različitih kultura, razmišljanja i možda mi promenile neka naše poglede na svet, razmišljanja ili eto, proširili svoje vidike jednostavno. Kako ti, Ljubice, razmišljaš o ljudskim pravima, o socijalnom statusu i u stvari o tim temama koje si obrađivala u esejima? Što se mene tiče, i smatram da bi to trebao ceo svet da misli na taj način, da smo svi rođeni jednaki, bez obzira na pol, na boju kože ili na bilo šta drugo, svi vredimo isto i svi imamo iste mogućnosti i svi možemo da uradimo nešto ako dovoljno to želimo. To je neko moje osnovno mišljenje, fundamentalno, i smatram da je to prosto... Čudi me da u 2019. ceo svet ne može da kaže da se slaže sa time. Radila si esej o ženskim pravima i o čemu još? I o problemima svetskim i načine kako je tvoje viđenje kako bi te probleme rešavala, je li tako? Da. Za prijavu pisala sam 5 eseja o tome šta je po meni najveći svetski problem, na koji način bih ga rešila. Pisala sam o tome ko je po meni ugledna žena, neki moj idol otprilike, i pisala sam kako sam sebe do sada pokazivala kao perspektivnog lidera, a na samitu sam obrađivala temu žena u politici. I ko je tvoj idol, koja žena? Pa, što se tiče ženskih prava, moj idol je Malala Yousafzai, s obzirom da je ne samo najmlađa osoba koja je ikada dobila Nobelovu nagradu, već i zato što je sve što se njoj desilo bila posledica njene želje da omogući mladim devojkama u svojoj zemlji edukaciju i njenog pisanja na njenom blogu koji je širio istinu o patnjama njenog naroda. Ti, liderka? Smatram da sam ja dobar lider, s obzirom da sam organizovala nekoliko humanitarnih akcija u školi, pisala sam scenariju za predstavu i organizovala akciju prikupljanja slatkiša za decu iz Zvečanske, koju smo kasnije odigrali njima u sirotištu. Organizovala sam mnoge akcije u školi van toga, bila sam predsednik učeničkog parlamenta i učestvovala sam u brojnim sekcijama. U Čikagu si također mnogo toga naučila, a možda ipak da čujemo šta ste vi dobili tim odlaskom. Vi ste išli kao mentorka i to je bilo striktno određeno da mora biti ženska osoba i da mora biti nastavno osoblje. Tako je, mentor je morala biti ženska osoba plus 24 godine, da poznaje naravno engleski jezik, ali nije morao biti nastavnik, nego neko ko je imao neku vrstu saradnje sa mladim ljudima. Nas ukupno je bilo 11 mentora iz celog sveta. Mi smo takođe imali predavanja koja su se odnosila šta to znači biti mentor mladoj liderki ili jednostavno ne mentor, nego biti neka vrsta saradnika i podrške na njenom putu i u takvim akcijama liderstva koje je Ljubica i rekla u kojima je učestvovala.
gde smo mi pričali neka svoja iskustva, ali i nama su, i mi smo dobijali savete, primere i obrađivali razne teme kako bismo poboljšali, eto da kažemo, svoje sposobnosti. Da li su vaša očekivanja pri odlasku ispunjena nakon povratka u stvari Chicaga? Očekivanja i više nego što su ispunjena, obzirom da sama organizacija tamo i ukoliko su se sami organizatori potrudili da da sve dane nama da detalje isplaniraju, da bismo videli što više, da bi one naučile što više kao i mi sami mentori, tako da mislim da jesu ispunjena sva očekivanja i više od onoga što smo očekivali. A da li biste mogli onako u rečenici, u dve rečenice da kažete šta ste naučili vi lično? Mislim da je to u stvari najviše što sam saznala i videla načine školstva i sistema školstva u drugim državama gde su mi koleginice pričale kako, sa čim se one susreću. I da je to u stvari razmena tih nekih potpuno različitih praksi, tako iz različitih kultura, u stvari najviše ono što smo mi dobili. Jer i sama ta predavanja, profesorka sa univerziteta koja je nama držala predavanja, ona je, njihov nekako moto je bio, nismo morali da se držimo striktno svega kako je ona i planirala, nego je sve to više išlo tokom nekim gde smo mi vodili ta predavanja i, kažem, navodili svoje iskustva i ono što smo, pošto su bile i koleginice koje imaju duži radni staž od mene, koje su u nastavi 25-30 godina ili na neki način rade sa mladima i u stvari najviše smo iz toga učili. Vi predajete biologiju u školi Aronitski, pa jeste li saznali kako se predaje biologija u tim drugim državama i gde je, evo, naše školstvo u poređenju sa ostalima? U drugim državama to uglavnom nije predmet biologije kao biologija, nego su to predmet jednim imenom nauke. Kod njih se dosta radi na praksi više nego kod nas. Tako da je to više praktičan rad i negde možda da kažem sami nastavni sadržaji ne obrađuju toliko tema koliko kod nas, ako mogu tako da kažem. Tokom boravka u Chicagu, znači 10 dana je to bilo, je li tako? 7 dana. 7 dana, u stvari vi ste imali programe neprestano, jako malo pauze i bilo vremena i za razgledanje grada, ali da se vratimo na onaj zvanični deo, ona predavanja, edukacije, diskusije koje ste imali, Ljubice, odakle su sve bile učesnice? Bilo je 10 devojaka iz Chicaga, između ostalog 14 devojaka iz ostatka sveta, kao što su Južna Afrika, Južna Koreja, Japan, Kina, Švajcarska, Švedska, Nemačka i tako dalje. Ja bih se složila sa nastavnicom Crnom da je stvarno koliko god su ta predavanja bila savršena organizacija i koliko god je Univerzitet Illinois i Chicago Sister Cities International odlično organizovao svoj program, mislim da su najveće lekcije bile naučene u toj nekoj diskusiji između devojaka iz različitih kultura. A šta si ti naučila družeći se sa svojim vršnjakinjama? Nismo rekli da su to bile devojke uzrasta od 14 do 16 godina. Kako one razmišljaju i recimo koja je kultura najbliža našoj kulturi? Pa ja sam se iskreno začudila koliko je u stvari u Srbiji stanje bolje nego u nekim državama. S obzirom na to što se dešava u Indiji i u Južnoj Africi i iskustva koje smo čuli od tih devojaka, meni je prosto bilo neverovatno opet da se to nešto može desiti. Naprimjer, Saudijska Arabija je tek 2015. odobrila ženama pravo da glasaju, što je prosto nelogično i besmisleno. A mislim da smo uspele da stvorimo neku mrežu između nas koja će nam pomoći da na neki način svet učinimo boljim mestom, ako ne već sad, onda sigurno u budućnosti. Ja mislim da vi možete promeniti svet. Koje su ti devojke iz kojih zemalja bile, onako, da kažem, najbolje drugarice u tih 7 dana boravka u Chicagu? Pa ja mislim da sam se ja najviše združila sa devojkom iz Švajcarske, Laurom, s obzirom da smo zajedno leteli u oba pravca i bile zajedno u sobi. A pored toga, tu su bile Emma iz Chicaga, Johana iz Nemačke i tako dalje. Ta predavanja, diskusije, gde je to sve održavano i šta ste sve još uspeli da vidite? Bili smo u advokatskoj firmi Baker McKenzie, bili smo u Motorola Solutions, bili smo u advokatskoj firmi Denton.
svaki dan je bila druga firma koja je bila domaćin tog dana, gdje smo imali sva predavanja i svaki dan je imao neku temu. Da li je to bila edukacija, da li su to bile žene u komunikaciji. Između ostalog bili smo u studiju ABC7, gdje smo razgovarali sa 4 njihove novinarke. Nakon prezentacije naših projekata u Gradskoj skupštini Čikaga, imali smo priliku da malo prošetamo gradom, odemo u kupovinu, a onda potom smo bili na turi brodom. Još jedno lepo iskustvo. Definitivno. Znači, bilo je vrlo malo prostora za neke slobodne izlete. Da, imali smo možda ukupno 2 sata slobodno za tu kupovinu i za tu šetnju. Meni je iskreno žao što nisam uspjela da vidim više, ali ovo što sam vidjela mi je bilo fascinantno. I vratit ću se još malo na onaj zvanični deo, problemi, položaj žena. Ti si morala tamo da izneseš i viđenje rešenja, u stvari. Šta je najveći problem, a kako vidiš ti rešenje? Po meni je najveći problem u svetu nedostatak informacija. S obzirom da nam je, zahvaljujući internetu, informacije su nam dostupnije nego ikada. Na 2 klika su nam sve priče, a opet toliko malo istine ima u svemu tome i toliko se stvari izvrće u neki drugi kontekst. To je po meni ogroman problem, jer kako možemo rešiti problem ako uopšte nismo upoznati sa tim problemom, ako nam niko ne prenosi taj problem onakav kakav jeste. A kada ste razgovarale sa novinarkama, šta su one pitali i šta si pri tome uspela da naučiš? Pa, je li novinarstvo njihovo kao naše? Znam da si se ti interesovala i za novinarstvo. Da, mene su jedva izvukli iz studija. Ja sam imala milijardu pitanja za te novinarke i sviđa mi se i bilo mi onako baš interesantno da je svaka od njih imala neki drugačiji put i imale su različite poteškoće koje su ih sustigle, a opet su uspjele da dođu na vrh i da mogu da pogledaju iza sebe i da kažu ja sam uspješna žena. Profesorka, kakva je Ljubica? Ono što bih dodala još, ne samo za Ljubicu, nego što smo mi kao mentori mogli da primetimo, jer na svakoj od tih, na predavanjima smo mogli da prisustujemo, ali na radionicama gde su one iznosile neke svoje lične iskustva i doživljaje, nismo mogli. Ono što smo mi mogli da primetimo da su one iz dana u dan sve menjale, da su neke svoje mane pretvarali u svoje osobine, u vrline tačnije, pozitivne osobine. I svakako da se i moja Ljubica promenila od 1. do 7. dana, da je u tih 7 dana uspela da sazre, da uvidi sama svoje nedostatke i kažem da ih pretvori sada u svoje vrline i koje u svoje prednosti. Da, to je neki opšti utisak. A ono što su meni drugi mentori dolazili posljednjeg dana i prilazili i samo su mi govorili nedostajeće mi Ljubica. Ne mogu da verujem da više Ljubicu neću vidjeti. Koleginica iz Indije, njom bila fascinirana, njenom energijom, njenim stavom. Ona ima to, ona jeste budući lider, ja to vidim. Koleginica iz Kolumbije, čak mi je pre neki dan pisala, mislim da se nisam dovoljno dugo pozdravljala sa Ljubicom, nisam se pozdravila sa njom kako treba. Tako da morat će da ostane u kontaktu i sa tim drugim mentorima, a ne samo sa drugaricama koje je upoznala. A kakav lider treba da bude? Da bude prodoran, da bude, da se interesuje za sve, da li da pokreće svet ili mora da pokreće i sebe u startu? Mislim da sve kreće iz sebe, ali ono što sam ja naučila na ovom summitu, inače bila sam baš iznenađena, jer sam ja očekivala da će ta predavanja biti organizovana, da bi bio dobar lider moraš biti to, to i to. Ovo je u stvari bilo više izgradnje karaktera. Kako bismo mi sami uvidjeli kako možemo primeniti liderstvo u neka polja koja nas interesuju. Ja sam shvatila da dobar lider nije onaj koji stoji ispred svojih ljudi, nego onaj koji stoji uz svoje ljude i koji je tu ne samo da bude njihov glas, već da je tu da im pomogne, da ih podigne kada padnu, a opet, i to mi je bilo veliko iznenađenje kada sam to shvatila, da je glavna osobina lidera to da mora znati kada da stane i kada da kaže ovo nije moje, sada je tvoje vreme da zasijaš. Tvoje vreme tek dolazi, treba da zasijaš. Iako si sijala bezbroj puta, tako na pozornici kada sam te gledala, kada si recitovala i također kada smo razgovarale nakon brojnih takmičenja, kada sam dolazila u tvoju osnovnu školu, također pišeš pesme, tako da hajde ukratko da sumiramo šta je to sve Ljubica radila tokom svog 8-godišnjeg školovanja kada je u pitanju obrazovanje, ali i kultura, konkretno ta lepa reč, jer tebe je oduvek nekako interesovala književnost i ekologija. Jesam li u pravu? Da. Što se ekologije tiče, imam dva treća mesta.
na republičkom takmičenju oko olimpijade imam prvo i treće mesto na republičkom takmičenju oko odraz. U petom razredu bila sam prva na srpskom delu međunarodnog takmičenja oko reporteri i smatram da je ekologija veoma bitna tema o kojoj se ne priča dovoljno, a da je krucijalno s obzirom da imamo manje od 10 godina da spasimo našu planetu. Ako se nastavi upotreba plastike i zagađenje ovako kako jeste, od te planete neće ostati ništa. A što se lepe reči tiče i što se recitovanja tiče, ja sam od prvog razreda se takmičila na recitatorima zahvaljujući učiteljici Tanji Stanišić, koja me je inspirisala da se bavim time. A od petog do sedmog razreda takmičila sam se sa svojim autorskim pesmama, jedne godine stigavši do republičkog takmičenja, dok sam dve godine dobila zlatnu diplomu na pokrajinskoj smotri, jedne godine sam bila pobednik pokrajinske smotre. Pišeš, recituješ, učiš sama za sebe, učiš i druge, naravno, svojim ponašanjem, svojim razmišljanjem. Treba li učiti? To je pitanje na koje postoji samo jedan odgovor. Naravno da treba učiti, jer je pogotovo meni, učenje je za mene uživanje, a i za one kojima to nije toliko prijatno, otkrivanje novih stvari, učenje pokreće svet i to neko znanje može da nam otvori sva moguća i nemoguća vrata i veliki je ponos moći da se pogleda iza sebe i reći ja sve ovo znam, ja sam ovo postigao svojim trudom i svojim radom i svojim znanjem. Jesi li ti zadovoljna kada pogledaš iza sebe? Možeš to da kažeš? Mislim da mogu reći da sam ponosna na sebe i mislim da mi je ovo dosadašnji rad i pogotovo velika sreća što sam upisala školu Oranicki, koja u velikoj meri neguje i talente i nadarenu decu i sva interesovanja i uvek su i nastavnici i uglavnom i ostala deca spremni da pomognu da se ti neki vidici prošire. Tako da je moja velika sreća bila to što sam upisala školu Oranicki i verovatno ne bih postigla veliki deo svega ovoga da sam bila u bilo kojoj drugoj školi. I nekako si upravo i zahvaljujući školi ti uspela da konkurišeš među 250 mladih liderki pa da budeš izabrana od tih 250 u 24 i da stigneš do Čikaga. Škola je tu svakako bila podrška, Ljubici. Tako je, škola je naravno bila podrška. Pardon. Ali ako na ovo mogu sve da dodam što ste pohvalili Ljubicu, Ljubica je i kreativna, pored toga što kod nje nije samo znanje i učenje, ona je i kreativna jako i tako da sve suvenire koje smo poneli, većinu suvenira pravila je sama, dizajnirala je sama, bookmarkere, obeležavače za knjige za te devojčice kojima je poklonila, gde je bila naša azbuka. Pravila im je narukvice takođe sa njihovim imenima ispisane na ćirilici. Tako da moram da dodam na sve ove njene uspehe i tu njenu stranu, tako da kod nje slobodno vreme je iskorišćeno. Slobodno vreme kod nje zaista znači da je ono iskorišćeno na kvalitetan način. Škola je bila, rukovodstvo škole naravno, velika podrška i u samoj prijavi i aplikaciji u odlasku Ljubice. Podrška škole, podrška naravno razredne starešine, ljudi velika iz ove sredine, jer nosile ste i poklone tamo. Na domaćinski naš način niste otišle praznih ruku i također ste imali podršku od strane turističke organizacije, ako se ne varam, da bi naravno tamo ostavile deo lepih stvari za uspomenu ljudima s kojima ste se družile. Tako je, obratile smo se našoj turističkoj organizaciji Stare Pazove. Tako da umetnica Ana Očova je oslikala magnete u slovačkoj i srpskoj nošnji koje smo poklanjali tim devojčicama. Takođe, ako smem da spomenem, supermarketi iz Stare Pazove, Medius, takođe su oni nam dali naše srpske slatkiše, pa smo mi pravile paketiće za njih. Takođe te obeliživače, pomozi mi šta smo još. Da, to nam je... Kod mene u ateljevu smo pravile narukvice. I šta smo još radile? Mislim da je to uglavnom. I dobile smo eko torbe od turističke organizacije Beograda, tako da kada je Ljubica krenula da iznosi svoje poklone, svi su ostali pomalo bez teksta, zato što kod nas je tako, jel tako? Moramo kad nekom odlazimo da mu odnesemo što više, možemo da pokažemo koliko nam on znači. Tako da mislim da smo se i to pokazali. Jeste li vi dobile neki suvenir ili kupile sebi nešto tamo? Dobili smo suvenire, s obzirom da je jedan od zadataka naše pre samita bio da smislimo neki originalni suvenir koji bi predstavljao našu državu. Recimo iz Meksika smo dobili njihove tradicionalne obojene lobanje koje oni koriste za praznik Dia de los Muertos. Imali smo, na primer, dobili smo tradicionalne afričke narukvice,
Dobili smo mašne iz Japana koje oni koriste isto za neki svoj tradiciju. Mislim da je to simbol prijateljstva kod njih, da su nam i oni to dali. Iz Južne Afrike dobijali su neke olovke i tako sve sa simbolima zemalja od devojaka koje su dolaze. Znači, za vas je jedno lepo leto. Sada kad razmišljate o Čikagu, odlasku u Ameriku, o druženju na samitu svetskih liderki, da li biste išle ponovo da vam se pruži prilika? Da, bez razmišljanja. Ja sam im rekla da ću preporučiti da već imam u glavi učenike koji bi sljedeće godine mogli, tačnije učenice koje bi već mogle da se prijave, čim oni napišu konkurs, tako da su mi oni rekli da čim se otvori konkurs mi ćemo direktno tebi poslati mail da bih mogla da na vreme spremim te učenice, jer je sigurno da je jedno ogromno iskustvo. Sam taj put u Ameriku je veliko iskustvo za njih, a kamoli ono što je sledilo narednih 7 dana. Hvala što ste podelile utiske sa nama o ovom velikom i verujem nezaboravnom odlasku i boravku u Ameriku. Tebe, Ljubice, ostaje još, pa da kažemo, nekoliko dana praktično, u stvari 2-3 nedelje do početka nove školske godine. Odmaraš li ili nešto radiš, razmišljaš šta bi mogla da menjaš u svetu? Meni je do početka školske godine ostalo još 10 dana, s obzirom da moja škola, Internacionalna škola u Beogradu, čiji sam stipendista od ove godine, počinje nešto ranije. Tako da se sada trenutno koncentrišem na pripreme za to, s obzirom da je nastava na engleskom, pa mi je opet to neka briga na koji način ću se uklopiti taj početak. A van toga se trudim da se odmorim što više mogu. Odmara je do početka nove školske godine i ja se nadam da će biti prilika da ponovo budeš gost radio televizije Stara Pazova. Hoćeš li nastaviti da recituješ, da pišeš pesme? Naravno. To je jedan veliki deo mene i ne mislim da bi što moglo da me zaustavi i da me spreči da se bavim time. I brineš o ekologiji, brineš o ženskim pravima, je li tako? I nadalje. Hvala najljepše još jednom. Dakle, bila je to Ljubica Ognjenović iz Stare Pazove. Ona ima samo 15 godina. Čuli ste kako razmišlja, vrlo zrelo. Spremna je da bude jednog dana velika svetska liderka. I naravno, uz zahvalnost njoj i njene profesorki što su našle vremena da gostuju u našoj emisiji. Mi završavamo priču o Ljubici Ognjenović sa željom da bude uspešna u daljem školovanju.